moram da imate tada. Ja pričam da vas da se čujemo svi. Nismo se obratili tamo na samom početku, krenuli smo odmah da radimo da bismo stigli da nacionalne televizije uzmu izjave da bi mogli da imaju live uključenje od pola 11, neki kasnije, neki pre. Ali zašto nas okupi ovde? Prvo da kažem da smo se danas okupili ovde da pre svega malo probijamo stereotip u kome se stalno govori kako neki ljudi rade sve poslove, a ostali non stop su u kancelarijama i ništa i drugo ne zanima. Treće, drugo je da direktori budu malo više sa svojim radnicima, preduzeće Šume Goč, oni po vokaciji svog posla, takav je posao prirodni van kancelarije, više nego kancelarije, oni jesu prisutni svojim radnicima. Drugi, direktori imaju opet neke druge poslove i nisu prisutni u nekim, da kažem, radnim akcijama ovakvog tipa. Danas smo te da pošaljamo poruku, što je za nas jako bitno, iz kog razloga, mi svi živimo u Banji i volimo i brinemo o Banji, imamo veliki pritisak da se Banja dosta urbanizuje, iako je to kontrolisana gradnja, nije kao na nekim drugim mestima, sada ne pominjem pred medijima, gde se pravi umički haos, mi radimo razvoj Banje da bismo što više ljudi privukli da žive u Banji, da mladi ljudi ostaju tu, da se širi taj koncept pre svega građevinskog posla, samim tim ugostiteljskog posla i javne potrošnje, ali da bismo izveli tu priču koja može da nam se utiče na budućnost, mi radimo ove stvari kao što je danas pošumljavanje, koje je redovna delatnost vašeg preduzeća, ali učestvovanjem svih direktora, njihovih prvih saradnika, menadžmenta, predsednika skupštine, zamenika, predsednika opštine, većnika, dajemo primer da mi ipak brinemo i o šumskom fondu, i o Goču, i o našoj Banji. Odluku smo doneli skupština, svaka zgrada koja se pravi u Banji danas i stambeni prostor ili posledica, više od 100 kvadrata, na svaki 100 kvadrata bruto površine mora se zasaditi jedno stablo, određene starosti, određene vrste i kvaliteta koje opredeljuje zelenilo kao uslov prilikom izdavanja dozvole, čime ćemo, da kažem, neki način povećati taj fond biljaka u samom centru Banje, a naravno kod Šume Goči, kroz primjer dobre prakse, jer znate, stalno se ide priča seku, što sve živo, pokazuje se primjer i jedan druge vrste, biološki primjer koji mora da anulira sve te priče koje se odnose na klasičnu, da kažem, proizvodnju šuma i klasično gazdovanje šumama. Velika je pohvala, danas sam čuo ovde za Ivicu i za njegove ljude, sve vas Šuma Goč, da ste zasadili u zadnjih 3-4 godina 125.000 sadnica, što je zaista jedan veliki uspeh i moja želja i potreba je da na tome što više radite, da još više to pravite i da malo više to publikujete. Na društvenim mrežama, u izjavama za medije, nacionalne televizije, pozovite, one su prijateljski s nama, imamo, ne s nekima, da kažem, prijateljski odnos, nekim imamo ugovore, uzimajte ih i dajte time anulirate ono što je stereotip svuda po Srbiji, a pokazujete da ste u odnosu na Srbija šume daleko iznad po pitanju da sprovođenja svih tih biloških mera, a najviše pošumljavanja i popunjavanja. Molba za sve vas i nalog. Ja u 11 sati primam zamenicu ambasadora Evropske unije i sa mnom će na sastanku prisustvovati Radović, Đatić i Paunović. Oni moraju da budu prisutni zbog obilaska svih posla koje smo radili, a to je zgrada opštine, most u Novom Selu i Duboki potok što je radio Radović gore za ova romska i socijalno ugrožena lica. Mi idemo na taj posao, 2-3 sata na taj sa njom sigurno prijem, zvanični razgovor u kabinetu, novi projekt i obraz svih radova. Ne možemo da budemo samo punom danas vremenskom periodu, to je nekako već vidite neki 2 sata ćete do 2000 sadnice dok posadite. Posle toga Šume Goč su pripremili za sve vas, je za sve tako? Za sve vas ručak u državnoj kući, znači svi idete na taj ručak tamo. Ja ću se potruditi kako budem mogao da stignem, ali ću sigurno u nekom trenutku da oslobodim kad budem počeo sa njom da obilazim neke gradilišta, kako ko završi svoj posao, da može da se pridruži tamo gore, pre svega zbog druženja, a ne samo zbog samog, da kažem, jela i ambijenta. Niko nemoj da ide, prvo vozila su vaša ovde, znači niko ne može da ode, se posao ne završi. Ako ne možemo, damo doprinos da pomognemo, mogu ove devojke, mogu i muškarci, neću gledati sam počeo gledati tamo neke da stoje, gledaju, vrte se, uzmite, radite to, to je dobro i za vas. Ja sam ovih sadnica posadio, ali to mi je kroz, naravno, svoje obrazovanje šumarskog inženjera posadio na hiljade,
posadite danas ovde, nismo došli da pravimo samo marketing, da učinimo i dobru stvar, ali i dobru stvar da publikujemo. Posadite, potrudite se, svi direktori sa svojim ljudima, svi većnici, zbog njih ovde, svi ostali koji ostaju. Nijedno vozno nemoj da ode odvrati, da nazad, dok se posao ne završi. I ono što treba Ivica da vam kaže sada, molim vas, ako već radimo posao ovde, primetio sam da vrlo slabo otkopamo, jeste teren zahtevan, rupu malu, stavimo sadnicu i samo malo prekrijemo. Nije nam cilj da se ona ne primi sutra. Prije cilj da se od 2000 sadnica primi 1500 sadnica ovde. Znači, dajte samo malo, vi inženjeri, obiđite i malo samo, znači, da se biljka bude rupa dovoljne dubine, da se biljka dobro stavlja, da se dobro nagrane i da se dobro oko biljke zgazi sa stopalom. To je jako bitno. Znači, da ne bude sad, dok smo da odradimo i ta lava. Nije nam cilj bio samo marketing, već da uradimo posao i da se i mi jednom pojeme, možete da kažem, pa dobro, mi smo sadili iz kancelarije, nisu samo sadili ljudi koji moraju i ljudi koji su za to plaćeni. Danas mislim da ovde nema plaćenih ljudi, tako sve su... Nema. To je jako dobro. To je jako dobro, ja ću vidjeti ko se sve odazvao po preduzećima, jer dogovor je bio da svaki 24 radnika dovede, s tim što je kod njega bio očigledno zastoj u komunikaciji, pa nije razumeo. Ali sad će njega trebati čisti reku dole, pa neko kaje grehe, šta da... Samo da vam kažem nešto još ja, da se nadovežem. Sad smo na polovini. Znači, evo, sat vremena radimo, nepunih sat vremena, posadili smo 1000. Znači, da se potrudimo još 1000 i u 11 sati možemo da završimo. A gde ih čeka burek? Burek ih čeka dole. Ali lagano, lagano se. Već se hladio. Ajde, To je što se tiče... U duhu jedinstva, zajedništva, brige, poštovanja, druženja i svega ostalog, idemo da odradimo posao. Nastavljamo posao i završavamo. Znači, čuj, Andrija, da kopaš, ne da gledaš. Znači, uzmi za grebe, a ne da ko je ovak. Pa vidi, ovde smo kod njega, ovde je Bojčani, ovde odavde. Ovde smo odavde, ovde smo.